Šta, jel smetam? Šta? Smetaš. Šta je bilo? Nema Vanje. Kako nema? E, brate, jesi vidio možda ovu devojku? A gde si ti bio, sinoć? Ili? Jesi tebi javila na telefon? Sledbenici, da li guru može da pomogne? Nema Vanje. Dobro. Nije dobro, nema Vanje. Dobro. Ha, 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 Filip je lopov, ha, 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 glupi Jakov, ha, ha, ha. Vi ste svi jadni, ja sam gazdarica kafane. Ja pa ja, ja pa ja, a gde sam odeo otišao?